Fudbalski klub Spartak Zlatibor Voda održao je preskonferenciju povodom predstavljanja dva nova igrača, kao i povodom priprema za drugi deo šampionata. Tokom ovog prelaznog roka timu su se priključili Vladan Binić koji je igrao u Zvezdi, Napretku iz Kruševca i Radničkom iz Kragujevca i Zvezdino dete Aleksandar Kovačević koji je deo karijere proveo u Sopotu. Ništa, ja sam došao pre dva dana, odradio sam dva treninga sa Spartakom, utici su pozitivni, za sad prvi deo priprema, samo trčanje, tako. To bi bilo to. Ja sam ovde već 7 dana, treninzi idu, naporni su, gura se. Momci su me prihvatili super. Na meni je da radim, da napredujem, da se izborim za mesto u timu. Očekivanja da što bolje počnemo sezonu, drugi deo prvenstva. I eto, ta Evropa, da uđemo u Evropu. Fudbaleri Spartaka ušli su u trenažni proces prošle srede, a o planu i programu priprema, kao i utakmicama koje će se igrati u ovom periodu, govorio je šef stručnog štaba Zoran Njeguš. Uvodimo polako igrače, s tim što ove nedelje imamo, naravno od jučerašnjeg dana, od ponedeljka pa do petka, sve dva puta dnevno treninge i završavamo ovu nedelju sa utakmicom u subotu u Banatskom dvoru. Po planu i programu je da se igra u Banatskom dvoru u 13:30 u subotu. Nadamo se da će vreme biti dobro, da će moći da se odigra utakmica. U subotu se odlazi na more, na pripreme, dve nedelje, s tim što imamo 1. februara utakmicu protiv Radničkog i Sombora.